Čemu ova čast? Slaviš? Ne slavim. Ne, nije ovo nikako slavelje. Umrla mi je ta baba tetka. Šauš. Pa meni sad tu između ostalog zapotaj neki stančić je to na Podbari. Mislim, nije malo, mislim 70 kvadrata. Dragane! Ma kak, ja ne mogu alkohol smisliti od živjeknog rođenja. Zapade mi susam. Gde se odigrala Terevenka? Nadomak grada, kao u gradu je nije, a nije jer je selo, nadomak sela, a nadomak grada, salaš jedan, nadomak. Kod vas? Žiko je znajmio kuću. Kod vas je? Pa kako, otkud bi baba sad pustila pijanog živa? To je bilo pre dva vikenda. Da. Znam tačno kad je bilo. To je bilo pre dva vikenda kad ste me namolili na kolenima, molim te Bože, je li tako bilo, da vozim u Kanjižu, u banju, babu i Šilovićku. To je tad bilo, to je taj vikend bilo. Je li tako? Želim da ti se zahvalim zato što si to učinio. Baš si dobar ispao svaka čas. Ovim putem ću ja vam nešto da kažem. Da me potpuno zabole za vaše hvala. Je li znate? Zato dok ste vi pijančili i zezali se tamo i bilo vam lepo, ja sam vašu babu i Šilovićku 9 sati vozio do Kanjiže, zato što one svakih 8 minuta do 9 minuta moraju da idemo u klozet. Dobro, Boški. Šta je dobro, Boški? Stare žene. Izvinjavam se. A nisu stare, Dragane, da na zadnjem sedištu popuše 4 kutije žitana. A nisu stare da me zovu šoferčeno, da igraju zuce sa mnom, da me pucaju od nazad i govore zzzz. Tu nisu što su me čikovima gađale. A nije stara baba, ta ista, da stanem, terala me da skrenem onaj, kako se zove, Adorijan, kako se zove ono selo. Tamo smo išli, izvadila je odavde, izvadila mali pištolj i pribila nekog jadnik neki pišta krojač. Ovako mu zabila ovde, uzela mu bagat višnju da mu uteruje dugovec nekih kockanja. Taj krojač sve izgubio na barbutu, šta? Jebeni degenerisani kockan! No, nije mu uzela lokal. Ostavila mu lokal, nije žena. Nije mu uzela lokal. Eno mi još njegove makaze i mašina u kolima. Ali ne, nisam ja razočaran. Da vam kažem, nije meni do nekih žurki, do svega. Nego mi, vi ste me povredili. Pa je moguće da posle celog dana koje sam tamo išao do te Kanjiže i vraćao se, što mi sada kola smrde kao srednjevekovna kočija? Pa daj. Ma ne daj, nego je tako da vi ne kažete, e, Boškić, si umoran, ajde bre, svrati, imamo neku tu zabavu. Popi jedno, ma nema ništa, ja ne bi ništa ni popio, šta imam da pijem, neću ja pijem. Dobar, Boškić, šta ćeš ti tamo? A šta ću ja tamo? Nije bezbedno, pa dobro, draga. Društvo, to nije zabava za klinac. Nisam ja klinac. Nije bezbedno, dobro. A daj, ajde, molim te, šta si zapio? Mislim, hoću da ti kažem, me užikne, zabave nisu bezbedne. To se svaki put bude, da kažem, objemne halucinacija, povređivanja, izrazito podložni opasnosti. Dobro, bude, dobro. Da kažem, incidenata bude sa fatalnim ishodima. I ne moraš dalje, jer je nestala osoba. Nestala je osoba. Ko je nestao? Ček. Na žurci je neko nestao? Ma nije neki, Živanov kolega neki što radio s njim. U Borskom rudniku, ali on neki Lune, jeb ga, otko znam, valja iz Aleksanski rudnik, ali odakle čovjek, on ne ostoji, jeb ga. Mislim, kako bi rekao, nije se javio. Čekaj, ste obavestili policiju? Ne, nema potrebe. Zašto da se obavestila policija? Čovjek nema nikog. Šta smo mi njemu? Niti sam mu ja rodnik pomozbog. Policija da dođe, treba da zapiše zapisnik, tako pa je. Da izvede iz zapisnika zaključak da se tog i tog dana u toj kući dešavalo, ko je vlasnik kuće. Koji je, doduše, samo na papiru dok je živ, znači na babu da ona kaže otkud to. Pa daj da sad zbog babe, što će se baba naljutiti. Dajte ljudi, pa morate nazvati da prijavite svašta. Pa imam ja čale, će vremoj. Nemoj si normalan, čuješ što ti govorim. O pijano, što? Nema niko. Otkud da ne znam te ideje? Pa vidio sam ja kričkom oka da je on otišao prema jezeru, besvesan, onako pijan. On je krenuo napred, 3-4 koraka pa jedan nazad i udario glavom u kamen i ostao kod jezera. Sigurno ga je za nogu pipkom uvukla i bojla. Kombuha, pa da. Šta? Kombuha, ako je dolje kod bare,
Kod bare, kod bare. Jer ona je izišla juče i bla, povratila je njegovu onu kopču od kajše. O, što dobra ta kopča. Dobra kopča, kauboj. Oće li ti treba? Ćeš, ja ne nosim kajše. Možda mi, a? Doneću ti. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da vi mene niste pozvali. Ajde, pa šta, ajde već. Evo, ja ne mogu. Pa ne mogu da verujem. Bio, pa ko da i nisam bio, nešto za živog ne sjećam, brate, mili. To mi se smučio alkohol, eto, zbog toga, ništa se ne sjećam. Ne znam šta mi muka, mi bilo 5 dana. Ja si ti rekao da ne piješ iz kada, oni su 2 sata ranije izvadili goluba i... Pa jebga, džak, otkud ja znam. Ja se sjećam, prvo, mislim, početka jebga, sjećam Žiku kad je ušao go. Sa krmačom, razumeš ti kad je počeo mazom i stojimo sa bakljama, razumeš, u špaliru. Da. On ne maže. Pobogu, šta maže, namaže krmačima, to je dobro. To je šta? On, da, zanimljivo je. Stalno on to priredi, to je zanimljivo, kao na onim Animal Channelsima. Da? On uzme krmaču, a mora biti crna. 400-500 kilo. 400 kilo mangulice. I onda je namaže mašću, dobro. Namaže samo po leđima, ne namaže celu, ali ona se otima i opa, su možda ujedima zube ko konj. I onda ko na nju skoči, Go se skine. On je beo na crno, to je dobra kombinacija. On leti neće da se sunča i to ne. I on na njoj, i mi svi huha, ja sam merio. Ja i jedan DJ, što je bio tu iz Karlovaca, 2:14 je izdrao. Oborio je sobstveni. Tako, i Djokad se počeo da Djokad stere, rekord. Da. I mi u to ime svi krenemo da nazdravimo. I meni Žika da oti lončićem jeste kade jebga. Ja to nisam. I šta su ja na iskap sve? I od tada projekt, što kažu, projekt filma, projekt samo imam sličice. Kako idu, razumijaš ti, da su neke guske sanjao, Perhan i ja. Nisi sanjao. Bila je borba gusaka. Strašno. U 21. veku borba gusaka je bila. Strašno. Znači, ja ne mogu da verujem, zašto se tako ponaša? Pa u 21. veku i životinje imaju neka prava, a vi se ponašate kao one seljačene tamo iz Mokrina. Borbe vas, borbe životinja, međusobno. Ne, pogrešio si. Prvo, nemoj me nikada vređati i ponižavati da sam ja seljačina iz Mokrina. Ne, sam drugo, povredio. Nije bila borba gusaka, nego guska protiv čoveka. Zozon je bio u kokošincu, a mi smo stajali na ogradi i svi gledali. Aha, ona leđa i gore. Pa još gore! Pa kakve šanse ima ptica protiv čoveka? On je invalid. Zozon ruku izgubio u Alžiru. Na šta da ima obe ruke? Na šta bi bilo sa Stevicom guskom? Je, iseko bi ga, da ti kažem, u supu. A ovako je, jedva izvuko se napolje, pobegao četvronoške. Dobro. I šta, Dragane, to je to od žurke, eh? O, nijem ga, Stevicom, ček se stvarno sjećam, budim se onom jednaku preko puta kuće, razumeš ti? Šta su oni tu smočkali, to Bog dragi zna u ta piće, razumiješ? Šta može biti to toliko jako, kad, mislim, ja znam kad smo bili par puta, ako neko može da izdrži alkohol, to ste vi. Nema to veze. Pa kako nema, može da je piva da popije. Nema, zato što je ustavljena travka, zvana ludilo. Ko zna šta oni seku i stavljaju. To je kao ono piće aspint, da? Ali ovo je drugi trava, znači nije. Njegovi, znači ne zna se šta je. I oni pomešaju u kadu i to ti. Pa ovaj je bio, kako se zove, ovaj mali Sava, on je odsekao sebi uvo i odno jednoj udovici Branki u Aradac peške da pokloni, pošto su znali, znači oni praviti, kaže, biti sutra klanje, oni će praviti ove, kako zove, pitije i u noću ode sa svojim uvom, ne svinjskim.